je bilo, da, da, ovo je bilo top. Da. A i spremili smo se, Maja i ja, vežbali smo stvarno, baš je bilo top. Ali je baš jedan od najuvežbanijih nastupa i nastup koji je stvarno zvučao, izgledao kao... Ka... Odlično, odlično da. Smo bili, stvarno je bilo super. Svaka čast. Reci mi, da li će vreme pokazati da ćeš ti za kuliće biti bog ili batina? Bog i batina. I bog i batina. I bog i batina. Znači ne možeš da se odlučiš za jednu varijantu. Komplet samo. Komplet, dobro, vidjet ćemo to i pratit ćemo. Zove nas neko pa ćemo odmah čuti ko. Ko je. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro poziv došli. Poziv iz Egipta. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro došli. Mira iz Osla. Mira iz Osla, mi smo se već čuli možda, jel da? Tako je, čuli smo se baš kad je Bebče bio tu. Bebče. E, pa onda ste se sadom čuli, niste sa mnom. Molim? Kažem, onda ste se sa koleginicom Anom čuli, a ne sa mnom. Moguće. Više puta sam se sa Anom čula, možda jednu mislila sa vama. Pa možda, da, nešto mi je poznato. Izvolite, Miro. Baš kad je Bebče bio, vi ste bili, ja mislim. Nisam. Ana je bila. Ne, izvinjavam se, onda je bila Ana. Izvinjavam se. Izvalite, Mira. Bebica se mnogo... Bebica nam je mnogo progovorio večeras. Raspričao se i tekako ste videli. Ja sam jako mi iznenadila, svaka mu čast, to mi je jako drago. Puno je pošao pričat i meni se jako to sviđa. Tako i treba da nastavi, samo da se ne vrati na ono što je bilo nekad prije. Ne, vraćam se sigurno. Super, svakad čast. Ako izdržiš, svakad čast. Moja, to kad presečem, to je gotovo. Treba mi dosta vremena do tad, tako da... Treba, nema vraćanja na staro. Trebalo ti vremena, to su mi svi vidjeli, primijetili, trebalo ti vremena. Koliko su oni uspjeli, uspjeli su. Sad ti treba svoje da tjeraš jer te bude briga za sve. Od prilike tako i radim. Super, svaka čast. Ja sam htjela da dam podršku. Hvala, ovaj hvala. Hvala. I ovom se jako sviđa. A bilo bi fino da uđeš možda u elitu? Ne, ne, ne. Zašto? Pa nema potrebe. A što nema potrebe? Pa ne mislim da treba da ulazim. Plaši se, gospođo, plaši se zato što bio je jednom, provuko se nekako, bio drugi put, provuko se, uhvatio štraftu, treći put, nema više vrdanja, onda bismo otkrili i ko je, i šta je, i viši cilj. Dodali su tamo još dva reda žice. I viši cilj i sve, sve. Ali sam Darko, ja mislim da on ipak služe da uđe. Ne znam, ja bih volio iskreno da ga gledam sad. I isto slažem se potpuno s tobom. Ja vola da on uđe i da kaže ono što ima da kaže tamo. Ok, ovdje, rekao je on to, mi to se čujemo, mi smo to se vidjeli, sve je to ok. Ali ja vola da on uđe i samo da kaže tamo sve što ima. Ja svi bi voljeli da uđem. Molim? Svi bi voljeli da ja uđem. O. Ovo je sad prilika, može i da uđeš. Teško. Jer još ima jako puno stvari, sigurna sam to posao, da ima jako puno stvari koje još nisi rekao. Toga ima. Pa, zato... Tanker bi se napunio. Tanker bi napunio. Razumijem te potpuno, ja slažem s tobom. Mi ovo što smo gledali pred televizora je vjerovatno jako malo u odnosu na ono što ti se preživio tamo i imaš od mene veliku podršku. Hvala puno. I nadam se da će biti sve okej i nadam se da neće biti onako kako je bilo prije. No nema, ja sam super sad, ja nemam sad. Svaka čast. Sad mi je odlično. Aj sad neku veselju temu. Kako je se slađao? Aha. Sa slađom je super, družimo se, provodimo vreme zajedno. Odlično nam je. Jel to... Kao u zadruzi kad smo bili Maja, Slađa i ja, tako da super nam je sad. A ne bi ja miješala Maju i Slađu. Ti imaš svoj odnos sa Slađom, to je okej, imaš svoj odnos sa Majom, to je okej, ali možda je bolje da se samo družiš sa Slađom, izvim. Pa mi se družimo, da. Zajedno se družite. Pa i zajedno, i odvojeno, i spojeno. Bebice za sve varijante. Za sve.
svaka čast, Darko. Za sigurna trojka. Da. Darko, svaka čast u Njegoševa. Pa, tako Njeg. Kaš. Niste, ja sam samo tamo cijela da se javim, da tam opet bi s podršku, iako prošli put sam mu isto dala podršku. Jeste, jeste, sećam se. Tako da mi je jako drago da je sve ovo iza tebe i da se nadam da će bliža budućnost biti drugačija skroz u odnosu, jer ti za ovo što je bilo ne pripadaš tamo. Hvala. Hvala vam, Miro. Hvala i vama takođe. Hvala, pozdravite Oslo. Svi vi koji želite da ćaskate sa Nenadom, da ga pitate nešto što ga do sada možda niko nije pitao, imate priliku, pozovite nas 0677 300 300. Moram da vam kažem da malo čas je ponovo zvao gospodin Novica koji se već uključio. Javili su mi iz režije, sad ću vam reći šta su mi javili, da bi volao da ostvari kontakt sa gospođom plavom iza mene, moje levo. A, znate, Novica se javio. Pa, ako ste zainteresovani, javite se. A to je ta isti, meni je poslao na Instagram istu poruku. Šta ti je poslao, Novica? Za gospođu koja sedi za Darka s plavom kosom. Dobro, ste slobodni, moram da pitam. Pa, za koga pita? Iskusno, za Novicu. Za Novicu. Dobro. Novice, moramo prvo da vas vidimo. Ne, ide sad tu tako sve nas lepo, znate. Moramo da vidimo. Polako, evo, ali tu smo da isprovodačišemo šta. Ima vremena, elita tek počinje. Ima vremena, naravno, pa možda se zamene ove pozicije tu stolice, da. Eto, zanimljivo, to sam morao da prenesem. Da li imamo i naredni poziv, da li nas neko zove u ovom trenutku, proveravamo sada. Halo. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, Darko. Kako ste? Super. Jel ste ustali ili niste ni spavali? Nisam ni spavala, naravno. Naravno. Kako se zovete i odakle nam se javljate? Olivera, zovem iz Kovina, a mesto pribivom iz Smederska Palanka. A, Olivera iz Kovina? Jeste, da. Izvolite, Olivera. Pa htjela sam da pitam bebicu, Topolnica, to je blizu Niša, tako? Da, da. Kao Aleksinca kad se hrani. Pa da li je Miljana bila na nekom lečenju od kocke u Topolnici? Nije bila na lečenju od kocke u Topolnici, ali išla na neko savjetovanje tamo u onaj klinički centar u Nišu. Aha, i htjela sam da te pitam, bebice, meni tu ništa nije jasno. Da li si ti bio u vezi sa Miljanom ili sa njenom mamom? Sa Miljanom. Sa Miljanom. Znaš ti šta je trugao? Šta je? Trougao. Trougao? Znam. Znači ti jednakostranični. Koje je znanje? Jednakostranični, jednakokraki, nejednakostranični, je tako? Nema nejednakostranični, ali ima jednokraki. Ne, tri vrste trougao postoji, nebitno. A htjela sam da te pitan kako bi nazvao trougao između tebe, Zoli i Miljane? Pa to je jedan specifičan trougao. Kako? Specifičan trougao jedan. A, pa dobro. Isto bi te pitalo, ako bi mi dao neki kontakt, telefon, od te bolnice ili kako se već zove, gde si Miljana lečila, pa da pokušam i ja, pošto sam i ja zavisnik od kocke. Pa imate na internetu tamo, kucajte Drajzerova, to vam je bliže. Dobro, dobro. Pošto ovdje u Kovinu su tako veće žurke, to pa nema ništa u lečenju. Kakve žurke? Kakve žurke? Pa lude žurke, kakve bi bile. Lude žurke. Možemo Darko i ja da dođemo. Naravno, samo izvolite. A gde su te lude žurke? Ja sam iz Kovina, nisam bio na tim žurkama. Pa u bolnici u Kovinu. A pa dobro, nisam tamo dodušen. Kad idem na žurku, ne idem u bolnicu na žurku. Ništa, eto toliko. Je li ima neki dress code koji moramo da ispuštavamo samo? Moj brat od strica radi tamo, ispade da njemu svaki dan žurka. A dress code kakav je tamo za ulazak, da znamo? Kako? Pita bebica kakav je dress code. Dress code kakav nam je za ulazak tamo. Ma sredi ću to preko veze. Jel idemo ono? Olja, jel imate još nešto da pitate? Kako? Jel imate još nešto da pitate? E pa ništa, eto da ga pozdravim. Malo sam bila isprovocirana jer je moj divni muž zvao pre mene. Pa eto tako. Vaš muž zvao? I ovom prilikom bih pozdravila. Ja mislim da će onda završi u kiseljaku onda. Ne, završit ću u zamrzivaču. Ko? Muž. Pa muž. Nemojte tako, gospođo. Možda se već ladi. Samo recite se šalite pošto ovo televizija pa će da se shvati ozbiljno.
Ništa, eto toliko, pozdrav za sve vas, pa ono, zvači opet. Ajde, ajde, pozdrav. Zovite, zovite, čao, čao. Kako je žurka. Da, žurka, kako je bila žurka, pozivnica. Ludnica, da. Kako je žurka, ludnica. Idemo i na Twitter da čujemo šta to pitaju Bebicu ili kako ga komentarišu. Mario Stipić pita, Darko, šta je sa novcima koje je Bebica duguje rođaku u Terzinom prijatelju? Pa to sam već objasnio, da to ne postoji, tako da to je budalaština. Ti svima dužan, a nikom nisi dužan, pa kako je to moguće? I svi me traže, a nikome ne zove, pa nikome ne nalazi. Lažu svi ili lažeš ti? Trude se, trude se. Bebice, mutan si kao Dunav. Pa, sumnjiv si nafta. Ti tip. Deluješ ovako slatko i pitomo, jesi ti zbog kulturan nafta. I vaspitan i drag dečko, ali... Znate, kad tu nešto smrduca. Raščivijat ćeš ti to. Hoću, ali za tebe mi treba malo više vremena. Možda čak i nekoliko godina, nema veze, ali bit će Zadruga 14. Raskrinkano na kraju. Anonimus kaže, uzim Bebice autobus, pa vozi Miško, ko to tamo peva drugi deo, svi za Beograd. Nema potrebe. Ili da bude svi za Niš. Druge aktivnosti. Zona komforta kaže, Beboni, nego reci mi šta se dešava sa apartmanima na Zlatiboru. Koji apartman? Ne znam, ili zidaš možda nešto? Ne. Znam da zida slađa neke apartmane, možda ima veze sa tim. Ja ne znam. Da li obilađaš apartmane sa slađom? Znam da zida, možda pita i za one Marine, one... Džakuzije, e da, možda i za Marine. Možda za Marine, da. Da, bravo, bravo. A to je Miljana stavila, bili smo kod mojih prijatelja koji drži hotel tamo na Zlatiboru i ona je stavila te neke apartmane. Možda neke prijatelje, investitori, moćnik ima. Apartmane. I onda je to Marija rekla da je uložila u apartmane i tako je to. Jel uložila? Ne postoji. Pa nije, naravno, to je budalaština čista. Dobro. Biljana kaže, pitanje za Bebicu. Kada ćeš se javno izviniti Zoli za reči koje si mu izgovorio, a nije to zaslužio? A nikada. Ja ne mogu da se izvini nikome, tako da neće dobiti ni on. Ja ne mogu, to mi je nekako teško, tako da... To je nemoguće. Ja znam da sam pogrešio sve, ali nema šanse. Ako znaš da si pogrešio, reci, izvini, druže, mislio sam drugačije, bio sam nervozan, nismo bili dobri. Džabe, ja znam da nisam ispravan ispod tu sad kad vidim, kad sagledam sve, ali ja, to je jače od mene. A što ti je toliko teško da kažeš izvini? Teško mi je to, to mi je nekako najteže. Znam da sam pogrešio, znam sve sad kad sam vidio, ali ne mogu, to je nešto jače od mene i to je to. Šta, ne da ti taj porost? Ne da mi, ne da mi to. A misliš da ćeš biti manji čovjek, manji muškarac, ako kažeš pogrešio sam, izvini, ljudski izvini, oprosti. Neću biti, ali ne mogu, ja to je... A možda kažeš sinonim, oprosti, na primjer. Nikako, ne mogu, nema šanse. Ne znam. Možda hrvatskom kažeš, ispričavam se. Ne mogu, ne ispričavam. Dobro. Mini Maus kaže, Bebice, da li je moguće da ti je trebalo 2 godine da pročitaš Kuliće? Ne deluješ toliko glupo. Seti se da si do zadnjeg dana u zadruzi prozivao Zolu, da im duguje novac, da li se stidiš zbog toga? Da, rekao sam da sam pogrešio, to sam već odgovorio. Grešio sam, ali se ne izvinjam nikom, ne boli me uvo, to je njegov parola. Dijana Lakoš kaže, kako mišljenje Bebica sada ima kao Bebica individua o Aleksandri Nikolić? Ha. O Aleksandri Nikolić ja znam dosta, jer ona je iz kraja iz kog sam i ja, tako da... Da šta znaš? Svašta. Stvarno? Svašta. Tako da ona je mene prozivala tamo, a i sama zna šta ja sve znam, tako da... Kako ona može da zna šta ti znaš? Zna ona, iz istog smo kraja, iste ljude malte ne poznajemo i poznavali smo, sa sličnim se družili, tako da dosta toga znam. A kako ti je mišljenje njoj? Izuzetno. Izuzetno, verujem. Svraćate se nekom put. Dijana također kaže koji je bio krucijalan trenutak koji je naveo Bebicu da trajno isključi žarulju na lampi u svojoj glavi što se tiče svega što mu je Miljana Kulić radila. Narod pita, ona emisija kada je bila ovde se zove. Otac Predrag za Drugarski kaže, pitaj Nenada ume li da se ponaša sad kad mu niko ne izdaje naređenja? Da, da, da. Sad sam se vratio na onaj stari režim. Beboni, možeš li da pojasniš trik sa čačkalicom? To si pojasnio. To će verovatno biti hit na YouTube-u. Filip Janković kaže, meni je Beboni najjači, ha ha ha, da li će da nastavi dalje da vozi ture po Italiji? Išao bih do Venecije. Verovatno. Kad Versace Tours malo razradi, pa ako im bude trebao vozač, ja ću rado da im pomogu. Dobro, kad smo već pomenuli Versace Tours, odnosno gospođu Versace, kako zoveš
Mariju, a tako je prozvao svoje vremeno Zola, tako? Ne znam, ja sam to čuo u zadruzi. Kad su meni pričali, dolazi gospođa Versace i Versace, jer ko je bre ta gospođa Versace, nisam ni znao ko je. Da, Zola je tako prozvao Mariju Kulić. E, kako je izgledalo to kada je gospođa Versace, kako kažu, ušla u zadrugu i šta se tu dešavalo između Miljane Bebice i Zole, gledamo sada.